zdravo ljudi, dobrodošli u šestu epizodu koju nisam planirao, ali poslije jednog odgledanog videa na YouTube-u morao sam da napravim ovaj video. Ispričat ću vam koliko ljudi pričaju gluposti, zašto da ne verujete svakom i kolika je zarada i da li je to što ja pričam i što oni pričaju, da li je to stvarno tako i šta je u stvari istina. Pogledajte. Pošto je gospodin na Novoj S za njihovu televiziju pričao kako je zarada od 2 do 5000 dolara, ja ću vam ovdje pokazati, on je to pričao za 2021. godinu. Ja ću vam sad ovdje pokazati, znači, ovo je moj ček, posljednji moj ček, znači sa ukupnom zaradom iz 2021. godine. Ja sam radio po 16 sati nekih mjesec i po dana. Imao sam tu i nekoliko dana slobodnih, tako da 12.154 je bila moja zarada. Ovo je bio porez koji sam ja na tu zaradu vratio. Znači, ja sam zaradio 13.000 dolara za mjesec i pol dana rada po 16 sati. Da li su tačne satnice? Ovdje ćete vidjeti 13 dolara je regular i overtime je 19.5. E sad, želim da vam pokažem, znači, sljedeći paycheck. To je kad sam radio po 11.5 sati. Ovo je bruto, ovo je neto zarada. E sad, ja sam radio 2.5 mjeseca. U ta 2.5 mjeseca imao sam 5 dana day off. Imao sam najmanje 7-8 dana kada sam radio od 4 do 8 sati. Znači, kada je bila loša riba, kada su nas isklokovali jer nije bilo dovoljno ribe i tako dalje. Znači, nisam radio 2.5 mjeseca po 11.5 sati, već kažem, bilo je i slobodnih dana i bilo je i dana od 4 do 8 sati kad sam radio. Uglavnom, pošto ja sam rekao da sam zaradio oko 11.5-12.000, 10.400 sam ja zaradio. Ali, ovo je porez koji ja vraćam. Znači, ja ću sljedeće godine u negde martu, aprilu imati još 2115 dolara. Plus 10.000. 2, znači, to je preko 12.000 sam zaradio. Kolike su bile satnice? Regular 15.85, overtime 23.78. Znači, da li sam ja nešto slagao tu, evo, možete da vidite, znači, našao sam ove paycheckove samo da bih napravio video za vas. E sad, ovo je moj Facebook i stranica UNIC, kompanija za koju ja radim, je Dutch Harbor. Ovdje možete da vidite 18. oktobra kolike će biti satnice za narednu godinu, znači za sezonu 2023. godina, 18.06 i 27.09. Ja sam rekao da će biti 18 i 27 overtime, ali evo, 18.06 i 27.09. Tih 06 i 09 će vam na kraju sezone doneti 1000 dolara, tako da je jako bitan i ta cifra je jako bitna. Znači, tih 06-09 je jako bitno, čak možda i preko 1000 dolara budete imali samo na tih 06-09. Sada, moram još jednu stvar da vam pokažem šta je bitno. Da, evo, ovdje je čak, sa prevodom, mislim da je čak isti tekst kao najgore. Uglavnom, da će biti
dobra sezona, kao i uvek, mislim, da će biti dobra sezona, eto, to je to. Sad ovde moje kolege komentarišu, šta je meni zapalo za oko i šta je jako bitno? Šta je ovaj čovjek napisao? Znači, on je radio 2000. godine i tada je bilo plaćeno 7,25 sat. E, to je ono što ja kažem, znači da nekada, to je bilo pre 20 godina, ali pre 10 godina nisu bile baš nešto veće satnice nego ta. Znači, to se zadnjih godina se povećava. Tako da, ljudi ispričaju neku svoju priču od ranije, ispričaju kako su oni prošli, koliko su oni zaradili i naravno, tu današnje vreme neće niko da ide kada čuje koliko su oni radili, a koliko su zaradili. Danas je to, vidite i sami, više od duplo, tako da, mislim, šta da vam kažem, eto, da li ja lažem, evo, to je njihova stranica. Bilo koju kompaniju da ukucate, znači, sve kompanije imaju ove satnice, tako da to je to. E sad, na Novo S, gospodin kaže, zarađuje se od 2 do 5.000. To je prošle godine, znači, to je prošle godine po satnici koja je bila, evo, 13 i overtime 19,5. Vi da uzmete, da radite svaki dan po 5 sati samo. Znači, samo po 5 sati da odradite 30 dana u mesecu, po 5 sati vi ćete da zaradite te 2000. Znači, može da se desi da bude loša sezona. Ja sam ribolovac, znači, od svoje 7. godine. I znači, postoji uvek, i nije bitno da li je to u pitanju morski ili rečni ribolov, postoji mera ispod koje ta riba ne treba i ne sme da se izlovljava. Postoje meseci kada se neke ribe mreste. Znači, sad taj mrest može da krene nekada ranije, nekada kasnije. Ne može sve da se zna u dan i ne može da bude svaka sezona idealna. Može da se desi da je ove godine izlovljeno mnogo ribe i obrađeno, a da riba nije uspela da se oporavi, da podigne dovoljno populaciju, da naredne godine bude opet takva sezona. A može da bude i bolja nego ta. Znači, u životu je jedino u životu što je sigurno, to je da ćemo svi da umremo. Jednog dana, to je to. Ne može niko da vam garantuje, znači, i da vam kaže, bit će toliko i toliko ribe i radit ćete toliko i toliko sati. Znači, to ne može niko da vam kaže. Jednostavno, evo, ja sam počeo 12. juna da radim i radio sam do 25. augusta. Kažem, znači, uz te slobodne dane, uz tih 7, 8, 9 dana koje sam imao od 4 do 8 sati da sam radio po manje, evo koliko sam zaradio, znači, mislim, sve vam piše tu. Nemam ja šta sad da posebno tu nešto pričam o tome. Evo, ovo je moj paycheck. To je to. Nemojte slušati i gledati bukvalno svaki video, jer mnogo gluposti ima koje ljudi pričaju. Ima mnogo stvari koje pričaju o tome što je bilo pre 10 godina. Znači, ja pričam ovo što je bilo u ovoj godini, što je bilo u prošloj godini, pričat ću vam šta će biti u narednoj godini. Znači, evo, ja ću, ako da Bog, znači, ići sada u januar. To će biti moja prva zimska sezona. Ja zvanično imam 3 sezone, znači imam jednu predsezonu i 2 letnje.
I kad sam pričao i o temperaturi i to, evo sad ćemo vidjeti kako će biti na zimsku. Ja sam bio i na toj predsezoni kada je bilo hladnije. Znači ja kad sam došao u aprilu, ja kad sam stigao u aprilu na Aljasku, tamo je bilo još malo snijega, topio je se. Dobro, kod nas padne u aprilu snijeg i bude hladno. Mislim, to je, nisu to neke nenormalne temperature i tako dalje. Mislim, sad da ne ulazim u to, o tome sam pričao, htio sam da vam kažem, znači ovo vezano za tu zaradu i za ljude koji tako pričaju tamo, nemojte verovati u sve što vidite, evo vam dokaz, znači vidite moje paycheckove, vidite koliko sam zaradio, vidite kolika je satnica, možete, eto, znači Facebook stranicu, uđite na njihove internet stranice, bilo koje od kompanija, imate, u drugoj epizodi sam pričao, nabrojao sam 10 kompanija, ukucajte bilo koju, svuda je ista satnica. Znači, to je to, oni objavljuju i pre, znači, par mjeseci pre sljedeće godine objave koje će biti satnice za narednu godinu, tako da eto, možete pogledati tamo, to je to. Nemojte vjerovati svima, ja vam ne nudim posao, ja nisam agencija, ja sam tu samo da vam dam neke informacije, da vam pokažem kako sam, kako ja gledam na sve to, koliko ja zarađujem, kakav je moj posao tamo, pokušavam da vam dam sve moguće informacije, da znate da to nije uopšte tako strašno i da je to skoro za svakog. Ne, baš za svakog, ali, znači, uglavnom, to bi bilo to. Hvala vam što pratite kanal Posao na Aljasci, pomozite drugima da pronađu moj kanal, like, share i subscribe. Ova epizoda je bila neplanirana, ali eto, vidimo se uskoro u narednoj epizodi. Ćao!